I posljednji, dobrodošli u još jednu epizodu Bravo Start. Na čast stavljamo dalje sa Bravo Start. Da, ja sam tu opet sa Ognjenom. Znači, ovaj put neće pričati ovdje, nećemo ga čuti. I sad čak dođu dvori. Aj. Pozd ljudi, opet ja. Dobro, ajde. Sad diram, ajde. Igraj. Idemo. Bagovi. Znači on je dobio sada Piper. Stvarno je dobar. Dobar Piper, znači ekstra. Ali meni je najbolja Pen. Nije loš i Piper, ali Pen znači ekstra. Bravo. I samo malo već se troje, a to već neko mi puše. Deve, ovo njegu, deve, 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 deve. Sam da roknu ove kosti. I sam da vidim da ništa ne stvarla drugo. Moram, već ću preći. Ja imamo sad ih riješi, znači. Beko je. To je još jednom. To beži, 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 beži. To beži. To, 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 to. Pomari si damo to. Znači, 3-4 prikred nije loše. Ajmo dalje. I samo vidim se. Da. 1380 trofeja. I idemo još jedno. Au, brate, gdje smo mi? Vamo nema nikoga. Ajde vam tu. A, nema njih. Nemoj, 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 nemoj. Nema na njih, brateško. A, lepe. Laba sada bar mogu da mu kažem. Mama me ne čuje, me ne čuje, me ne. A, bebej! Kako meni, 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 kako meni. Treći smo, daj da se treći. A drugi smo, brateška. Ne, četvrti smo, četvrti smo, živite. Samo da nađem s kim da igram. Neću više igram sa njim, igrat ću neću. Idemo. Ajde.
Ай, мой. Бежи, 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 бежи. Не, братишко. Воло. Ovdje sam najviše sreće od Brawl Starsa, ne, znači oni otvore jednu kutiju. Mega Boxi dobiju, znači, najbolje igrače. Dođi mi na misel. Vidi ga, pokubite, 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 pokubite. A ne pok. Jo, stara, begaj dalje, jo, najebo sam ja. Begaj, tu obrudio si ga. Biti taro, biti taro, to voliš, znači, troje. Čovje tu, čovje tu, čovje tu, čovje tu, čovje tu. A što sam bega, štička, ti strinu mi mali. Ja nemam municije, brate, da ga ubijem. Njega nemam municije da ubijem, to me je stvar. Šta oni da nađem? E, eto. Just will fit! Just will fit! Znači, sada klipovi u obično će biti o Bravo Starsu i u obično će imati sa ovinom. Just will fix it! Just will fix it! Ajde na taj drugi. Jesmo mi mali, ali smo jači od vas. Čekaj, čekaj, ognjene. Čekaj. A, tu. Žao mi što te moramo biti. Kako su malo ljudi? Dođi mi ne, mišljam se, dobro. Jaaa, djete. Uuu, brate, ovo, šta si mišljam da je? Se stvori. E to, izvučaj to. Brate! Mogu ja da pucam, bre. Ti vidim ja što ne pucam. Ali sad ćemo prvi, op, ne to isti. I koliko imamo trofeja? 180... Brati, ja stalno 100! Znači, do ovog mega boksa još dosta. Samo da napišem. K, A, K, O, OŠ. Brate, imamo isto. On ima torbicu, ja imam torbicu. Ja imam pušku, on ima pušku. Ja imam načare, on ima načare. Ja imam načare da poveže. Ja imam pojas, on ima pojas. Ja imam masnicu, on ima masnicu. Ja imam oči, on ima oči. Thank you.
Znači, sam, ubiti to koliko po naređenju gradonačelnika. Братишка. Мы можем его сожрать его, да, потому что не желаем да умрем. И ако я умрем, то ж быть гад. Ай, твари скоро. Ладно, ты в напад, а? Не надо да сачекамо. Видел сам я, да что ту. Добре, стави тай топ, нехи ти разнесе все. Evo ti moj kjeran. Ano, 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 ano. A ne, brat, kako si rekao? Bilo je dobro, na 4 trofeja, znači ima, dobro, gdje. I to je bilo to što ti čekao video, ako sam vidio, da si ide lupci, te lažu, srebujte se na kanal, ako još niste. Pozdrav!